Stefan Ćirić, ja sam danas u prenosu rekao da si bio prvi komandant odbrane, čak u drugom poluvremenu kada se malo lelujala naša odbrana i kada je car Konstantin pokušao što je mogao, a to je da postigne samo jedan pogodak uz dosta grubih startova, ipak je odbrana odolela. Prvo poluvreme je bilo za udžbenik, sve čestitke, nekako je najlepše kada ovde osvojimo bodove. Naravno, jako nam je trebala pobeda na strani, evo, dočekali smo posle dva gostovanja u Negotinu i u Mrštanu da konačno osvojimo bodove na strani i da vežemo dve utakmice, da osvojimo 6 bodova i sada možemo mirno da dočekamo sledeću utakmicu u kući. Ono što je bitno, kao što ste rekli, da smo jako dobro odigrali prvo poluvreme, dali čak 3 gola, nismo se nadali tome, verujte. Da je bilo 0-0, ko zna šta bi se dešavalo u drugom poluvremenu, ovako na vreme smo obezbedili vođstvo, oni su u drugom poluvremenu krenuli na sve ili ništa. Sudija im je malo potpomogao tu sitnim faulovima, oko 20-30 metara, uspeli su da postignu jedan gol, ali odbrana, kompletno cela ekipa je izdržala i svaka čast momcima na osvojenim 3 boda. Čestitke. Hvala.